Kad on dovoljaš, a tam Čića otići, ona je pomozla ikravo i večerno pripremila. Kad smo pošli, hajci ne zove Mina, no, tetku vidja gdje da mećemo sofu da se jedi. No ima djeta u sobe, no ima na ono Boga mi tetki. Pa kako neće biti sine? No ima Boga mi. Ja iskoću nakon iza stola, ovako sve na stolu imao. U sobe u banju, tamo ne ima i Bog je pomogao nigde. O, kože, kože, pa ne ima i rekao, pa gotovo. Da nije ušla dole, bila mi ovako mašinka ova što je sad evo i ovde. Da nije ušla dole, ma nije uopće u akšan, ja to ne dam u akšan da se hoda, nikuda. Kada na stepence tamo, onaj, moj džemper jedan bio žuja, ona njega smandarla sa sebe i samo ga bovacila da ja ne primijetila da ona obučena. I ona, on je došao po nju, ona je lovao. O majka te ne p***e djete. Ola je dole opet mi skočiše i njiho dvoje kad vidi da je nema, da je troži. Kože mi, zeta je ovdje nišao dole u mog Esmira sobu, dole bilo dva kauča i linija njegova ovako dole sviralo. Kaže meni, punica, rekao, šta je? Jel u vas običaj, kaže, onaj, paradatka se cura u dole, rekao, pa jes, tako nije prstenovano prije. Ja. Evo te 100 maraka na liniji koja ona je ostavila, je, ta ono, gotovo. Znači, ukrala se. O, ja, alaj, alaj, znaš šta je, ne znam, još i nijem nikad ništa teže mi. Po ovom teškom uvodu ste pomislili da je u pitanju neka teška priča, kad ono, bračna krađa. Ali, pošto ste izdržali do sada, onda vam od srca preporučujem da ostanete do samoga kraja. Zato što ovo je jedna, ali ujedno i prva divna priča od mnogih koliko sam i snimio tog prelijepog dana u novom divnom mjestu. Pitate se gdje sam? Epa, evo mene danas u Jajcu. Mada, kao što svi znaju emisije televizije Tata Brada, ogromne su šanse da sam u stvari negdje oko grada. Oko grada i jesam, i to tačnije u Novom Selu i za mene i za mnoge od naših gledalaca, jer došao sam u selo znano kao Šibonica. Vidite, mnogi terenci vole reći, nisi bio na terenu ako nisi izdeverao, pa tako i ovaj dan će meni ostati kao prvi u ovoj godini gdje su mi proklizali točkovi na autu i džonovi na čizmama. Evo i ti si očuvao starinu. Ja sam, evo vidiš, ovdje su dvije gore. I ti si očuvao starinu. Ne da ovdje plavu. Neka. Opa! Ali, vjerujte mi, zalud najcrnjem crnom ledu i niskim temperaturama, kada se sve zaboravi iste sekunde čim kročite u toplu sobu bosanskih kućica gdje vas, osim tople peći, dočekaju odlični sagovornici sa prelijepim životnim pričama. Dakle, uživajte. Salam alaikum. Alaikum, salam alaikum. Šta je ovo, Kasime? Jedna moja kuća je gore, mi se vaš ovdje izan. Ovo led? Jaš, Boga mi djete. Boga mi led. Ima dole po cesti ono. Pa nema. Nema nigdje ništa. Pa nema, evo sad pa. Šta je ovo? Ovo mi je prvi led ove godine da sam naiš. Ja sam jučer isto bio u kraju. Čekaj, evo dok ja samo se spakujem. Ajde. Gdje samo da otkrijemo gdje sam došao. Šibenca. Ja. Kod Jajca? Jajca, jeste. Kod domaćina Kasima? Jeste. A prezme? Kahrić. Upoznao sam ja dole već Ramiza Kahrića. Aha. On me uputio, bio sam pogrešno skrenuo. A nam, na onu stranu. Bio sam tam skrenuo. Pa odmah me više Ramiza kuća mog sina. Eto, vidiš. Jeste. Tamo sam bio pogrešno skrenuo. Vedro, hoće sunce da izbije, čini mi se piše plus dva na montoru, a led na putu. A danas je ovaj 11. i 12. ja vidim. Ja. A znam, bitni 50 centi, 60 do sada. A ovo znači nije normalno sad? Pa nije ovo, evo, sad kao evo, ovo mi je brata kuća. Aha. I ovo je on radio asfalt. Ova stara čija je? Ovo je komšije mi, Kahrić. Aha, rekao da nije stara neka,
pošto je tvoj šor ovdje. Ja stješta oral, nije, to je sve, doli zid, gori je dizma. Ja? A ovdje sam ja bio. Tu je bila očeva, jel neka? Jeste, jeste. I ovaj brat, u njemu zapalo, ja kupio gore od komšije jednog. Je li to mlađi brat ostao tu? Mlađi od mene 14 godina. Obično mlađi ostane uz roditelje. Ja sam 50, a on je 64. Uj, maša. Otac imao 60 godina kad ga je rodio. E, jeste. Ništa, kasme, evo samo da zapakujemo se. Moramo krajem ići, ovdje. Ja sad odlo su ovdje. Ovo je, onaj crni lid. Ovo je crni lid. E, morao sam snim tu. Zima, pa neka je. A vidim, neko ti je pokušao se popet, izgleda s lancima. A ima ovaj komšija s traktorom nekada. Aha, vidim, ja, ima grebanja. Ovo je gori, moje kuće još gori. Ja bi otvorio kapiju da onda... Da se parkiram, jel? A, kad ja izađem, ovo nije to više. Ništa. Nekad na ljeto, pa ćemo se parkirat. Kako je, Hanuma? No, nije, dobro, jednako je dobro, ali ne mogu na noga nikada. Ne daj Bože, ovdje sad i upast ovako. On ne ide nikuda. Evo, prelazi. Evo, ako ovo je sad stojim, ja sam toliko ušao. Ja sam 10 druga sveća. A, jest lijep ti pogled ovdje. O. Pa ti imaš kraljevski pogled. Jesi. Koja su ono mjesta tamo što vidi? Ono je djevajca gore, kako se zove, a vama je Ševnik. Aha. A gori je Bešpalj, gornji i donji, ono je Hramče, gori se ide na skijanje. Znaš da sam morao ići oko, na Mrkonji grad, Odron je zatvorio put prema Banja Luci. Aj, pa ja. Još ga nisam se. Pa ne idaj tamo, ne tamo. Nemoj tamo, evo. Nemoj, pa ja sam pravo ovdje. Šta se očuje, voda, evo? Ja, voda gori, kurta. Aha. Voda. Imate, znači, u seosku vodu, evo, pravo? Pa imam ja tri vode. Evo i ti se očuvao starinu. Evo vidiš, ovdje su dvije vode. I ti se očuvao starinu. Ne da bi plavio. Neka. Opa! Uvaj se. Pa i trava zaledla. Malo života, imao naroda. Ima nas dosta ovdje. Ima? No. O, super. Imamo gore tri kuće Hrvatske. Hajde. Evo, ja se izvute. Tude i ostaj neće i nikada. Neće ovdje? Neće, daj ćemo na one same. Hajde onda ispred mene. Hajde polake ovdje, nemoj se ovdje. Aha. Tu je nisko. Evo ja zatvorit. Osjeti se toplota. Ja. Bujrom. Hajde. Selam, ali. Alekim, selam. Šadi. Nazira, drago mi je. Drago, Bujrom. Meni. Hajde. Kaže Kasim, nane. Ma, nane, ja šta nek nane. Moj Kasim, ovo je cura kod tebe. Rano, moj, cura su četiri noge, sine. Čuo sam. Ma, ja jebim. Čuo sam, reče mi da ti je teško da se... Sašta kama, evo, voda ima 2-3 godine, ja vam daj. Hajde, Bujrom. Samo mogu ti reći, umali ja ne dođem na četiri noge, uvode do tebe. Ne dolo. Led je. Pa dođe mi. Evo, amatave kuće dole. Led je onaj pravi, onaj... Pa pomogu, dragi. Pe sam? Jesam, sam sam. Doćemo li prije kafu da jesti s ozebo? Nisam ozebo, auto je toplo. Prije kafu, pa jesi toplo. Jeste vi kafensa? Mi smo popili davno. Nemoj to onda, ja sam popio još davnije. Hoćemo, nemoj. Nemoj zezat, jel? Nemoj, ćemo kasnije, ako voli on. Pa neće kod vas ovdje biti malo s vama da snimim, da popričam, promuhabe. Da malo promuhabe ti s vama. Gdje ti onda meti pa promuhabe ti moj. Hajde more, kad ne biš. A Bog vas pomogu. Lina, moja sinoć nazvan ono, monodore, ko nemoj da škola zvona. Na djeću na ovakvom vremenu ružno me, šta je tebi? Nije, mi čitavu godinu i radimo. Kože, Boga me, ono je javio, kože, pa reko, bolo ja ne ustajem u 8 sati, šta ti je? Kože, Boga me, pa ustanemo na saba nekak kad moram, kada mogu to... Ja ustanem na saba, ako imam posla, malo odlijem da se razvidne. Kad se razvidne, ja onda idem drva doli cipom. Eto, moj Kasme,
što kaže, ja sam nju pitao, hoće joj biti budni, hoće. Pa jeste, jeste. Javća, kaže nju. Ja. I tako ona, pa ono kod je ona ustane, ja ću mi reći, nekom čeka tamo dok mi ustane. Ja, ona dok odju trimo, ja, ovdje. Ona se uvala smijesi nući. E, moja Nezira. E, nek se vola baš došao, pa nek se jeste. Saznao ja od Kasma da je udata u kakanje. Jeste, ja. Imaju dvije četama. A to vam je jedna unuka od koliko? Od, imamo osmara unuća. Maša. Ja. Maša, Kasime. Evo, te pomogu onaj. I sad vam dati sunčad udata, onda je ima koje pravunče. Ja, ješ dvije unuke udata. Ma, koje pravunče? Ne ime, ali samo što mi jako bunda. Samo što mi? Ja. Moja Nezira, znači prane jedna još malo. Ja. Tvoj Kase. I tako ti onaj Bog tako pomogu da onaj, udalam se ta najstara, ima dvije godine, pa to nije nešto bilo, od ove godine, hvala Bogu, nada se poroditi. I tako da onaj. Ma ja tamo mogu što ne znam. Pa je u jednom unče ostao oko jajca? Jest, od sina mi sama, nisu očigrao. Od sina? Nisu, od sina. Od sina imam dvije unčan, muško i žensko, malo sam. Kod dvije zlatne jabuke. Znači, sin i dvije kćerke, je li tri kćerke, imam jednu u Sloveniji. Ja udata vam u... Ja udata u Krušto vam, pa tamo u Sloveniji to ušlo dok se udala i tako tamo radi. Ima i ona žensku curcu jednu, treći rode školu. Ovdje naslikamo. Ja. Koja ona mala dođe? Ja, Buckica. Mala Buckica. A to ima gori od tema svadbe, što smo bila mu unuk, sad ljetos mi ženi od dvije srednje čere. Pa bila svadba, pa eto tamo smo i mi ko biva išli. Mašala. Rekao, majko, moja šta koristi kad ne mogu poigrat, ne mogu ništa, a srca mi treperi da mi je poigrat, ali ne mereš. A od kad ne zira tako? Moj, evo, nadam da 4-5 godina kako su me pošle boliti, to onda sam baš, do jedne iz takve došla, onda sam morala i oba dve i sad bez abiju ne mogu nikako i... Ja, ne može se. Ušla me hrskavice, džaba. Strada. Moja. Pa ne zira, evo, život, evo. Jel, pa da ti kažem, pa je, svašta si ne bilo, svašta je bilo, nisam u životu se svašta prošlo, da rekne da su godine kakve nisu, ali jeste onda, kako bi ti rekla, bilo i neimanje i rodilo se puno, teretlo se i... Jedna cigara. Ne pušim ja, ne pušim ja kasno. I Bog te pomogu onaj... 60 godina ja i pušim. Samo? Samo 60? Jest. 13 godine. I nikakvih problema ne imaš? Ma... Čekaj, hoćeš reći da tebi sad 70 i nešto? Četvrta godina da priča. Pa koliko ste vi u braku onda zajedno? 50 godina vam bilo prošle godine. 50 i prvo? 50 godina. Kasme, samo ovako. Slavili smo pije prošle godine. Čekaj, znači Kasme, ti ne znam onda, 50 i nešto godina braka, 60 i nešto godina cigare. Ja. Pa tebe ništa nije skrhao, ti zdrav, vidim, hodaš. Pa jest, hvala Bogu. Malo ga želudac da frkava stomak, ovako kad nije, kad naladi se, to ga jedino muči. Ja, volio sam Bogu, skoro, ono... prije ovo sniga, 3,5 metra, 4 drva, ovako ko ne buka. Ma ja bukvića ko nešto. A imam drva, naraz 15 dana kad sam dobio penzionira. Da. I eto, još i nisam porezao, tamo sam kopalo. Kada me, ovo, mora ovo, ne vidim gdje istovat, kad je... Ja, malo skučeno, evo. Ma ja. Ja. I eto, Bog te pomogu. Kažeš težak rad. Pa jest, uvijek. Život bio težak, kad se tek i sam došla imamo i ko svoju bila mlada, natovarlo na ome što koja je svašta nevačka bila. Mama Rahmetovna u djetana od bilo nas, odosta imala sa tri brata i jednu sestru i umrlo je dvoje, troje, tri, valjda pa manji. Pa i u nje se otac trenio dvoj put i umre. Ma ja. Aha. I eto, Bog ti dala, sam došla, hajde, mlada sam protekla, ko bojagi, hajde, hoću, za ono, ko mlada se tu imala volju da malo podigne se, da malo prohodaš, da mama rahmetli mi bila ljuta, nije dala, nikuda ne iš. A Bože, drage, vola sad kam je poigrati, zapjevati, svašta nešto. A kako on kaže, sputavali. Pa, Bože, dragi, oženim se ovaj brat stariji sa njegovom sestrom i smo u promjenu. A, bađe? Ba, zetovi, jedan drugom zetovi šure. Ja, u stvari šure i zetovi. Ja. Ja, malo sam se zbunio. I tako, bila sam sa tom nevstom, dvije godine sa njom sam bila, tamo ko svoju, on momak na sam malo bolan, koji od djeta, sad kao protiv curica, 14-15 godina. Kako imaš? On je imao 20, jel? Po 22. godinu imao kad sam želio, ja imala 15 puni. I moj kas. Sve godina, stari godin. Kaži. Ti si morao, znači, potpise tražiti. Pa jest. I u zatvora, nema ti, nije ti bilo treći. Nije. Moj kas. I eto tako,
Ajde, gaškovala, sad praškovala ko bajage omladna vitrogo, sad koja mi sam i u sjelo otići, svašta nešto. Ne daju imati familija koje nisu im pasale, ne daju mjaškova da si bol drogi. He, Bože. Kad je on pošao dolazit, ko imaš prijatelja, je bova do prijatelja, će ja prijatelja vojsku služio da ja sa njim maškujem. Ne ima toga ko ni govora. Aha. Ajde, malo pomalo, malo Boga mi se, ja vidim da šilje nabacio. O kuć ti sama sa mnom, ti momak stariji, troži da se i ženi. A ja djeta sad kojem još. Ajde, potom, potom. Jedan po jedan bilo, onda momako, nije to ko danas. A škola, brate, bilo momako, kaže, dojdi pa i za kuću pod prozor, pa sam da i... Da. Jagme, i koji će ostat, koji neće. Sad kao je bilo onda iz komšiluka, ali ne daju moji mrci padaju, ta famenja nije baš Bog zna šta, ima tamo iz susjednog sela i tamo ne daju pogotovo. Čeka, iz kojeg ti mjesta ja tebe? I da s ove strane, samo iz to Šibenca je sve. A sve pripada kao Šibenca? Sve pripada Šibenca, samo s tu stranu tamo. Da, da, da. I eto, Bog te pomogu da smo onaj... Hajde, dan podan, a škola, o Bogom sam počina šiljat. Kažem, ova jedna što je za njegovim tećom, a ona je došla prije mena, mi se pazla je fina. A on došao s tom jeznometrom teći, pa ovako na putu pjevaju već obrat. Kore, Bog te ne ubio, kože, što mi je ti bunarsko osmo, koja viš to je, nije Boga mi loše. Reko, buna nisam joj rekla da je loše, ali gdje ću vam omak, reko, stari, već vojsko služe, joj, buna nisam još za toga. Bude, nemoj bi budala staš velio dve omladne, kože, naj. Stari su momci pametniji, znaju kako će se i živjeti, svašta nešto. Ne im reko toga ništa. E, nema vražiju materiju. Jel da kako je zapisano? Da, pa prije okrene se džabatije. I Bog ti sam dao tako da smo onaj... Hajde, on je to nabaci i osam, a rekao sve neće. I on vraćao bani, vraćalo mu se i zoruke, vraćalo mu se i svatovi. I on je to sve devaro, kakve sreće bio. Pa i njemu se zanedalo. Zanedalo mu se. Pa bila mu jedna polusestra, vratila se od čovjeka, imala je djeta jedna, pa je otac rametlo pustio plaho. Komandalo je svima. I kad sam i ja došla vama i svašta nešto. Neće, niko ne smije na šećku. Šećira je bilo ime, pa je šećkom zvala. Aha, na šećku. Ne smije niko, pa da si Bog. A ja budala smijem rano, majka, to je mladost. Znam još, eto i prijatelji, svašta nešto. Leto to koje je tako i sudbina valjda bila i svašta nešto. Hajde onaj. I tako smo mi. Hajde, hoće ono, aš koji je mi stvorno. Kad dođu ovi ostali momci, ne dam ni taj brat stari što je oženjen od njega. Ne dam ni on sad svaki maškovat, nego je to koje ko osim, more. Aha, aha. A ja nekad islažem što jeste. Provjereno. Pro, ja, provjereno. Kada onaj, ne daju sad kojom tamo ti imaju jednog sila od da, ima tu dajskom šiluka, ni ne pašim, kaže, mama, ja zaklaću te nešnjem, nešanjim, oj, te država. Ja to ujadovu, ja on hoće, navaljiva i da teče ga, jer više... A sad se i ti zagrija, a jel da je umeđu vremena? Pa šta ću, gotovo, nema šta, dolaze momce, hoće, aško, šta ću, aško jem. Kad dojde ovako pod prozor, hoće sad on, hoće onaj. Narete se između se, pa gdje ti, neću ja. Dobro se nisu pobili. Pa nisu, sreća je to. I eto tako, i ovaj bio fakin, imam svoje vrste, ako sam sad tim rahmetli, nisam, on je poginuo. Aško jem, on će napisat ujutru na štalu na vratima, zna da će nevstat, a njegova sestra u štalu ujutru. Napisat će Nazira je dotli naškovala sa Mirsom. Ona te bila, da kad ona dojde, šute, ako nemojte pokazivala pred mamom ili pred Jamilom, brata. To Kasiju napiše, jel? Jo, on napiše. Vidiš što je bio i on. Kako je kuku potkačio vrati. Ja, pa da bi ne daju dalje sa njim, da bi s njim ostala. Jesi, vidi. I haj, na ovo i čut, kada je potkućom. Dok ja s njim pričam, on je znao biti pod kućom. Proprati sve. Jo. I jesam Bog ti sa vama dao tako da je to tako trajalo. Pa eto, hajde. Piće u Divčanima dolu prostora 27. juli. Rano mada je meni ničel, ne daju, pa Bog. Alo, rahmetelja babo moj, hoće stigle ječminke, kruške kore, hoće on krušaka na konju. Aj neću sa njima kada je gdje, mada me s tim prodovati, ali neću ni prodovati, on će to prodovati, daj me nić. Aj naredno te štrudle i štama ako možeš. Kad tako da je on onaj, ićemo mi, bila jedna sejda, pušćenca ona huda bila, a mi se dobro pazile. Kaže ona, aj bona moli kako bilo, mi smo ti na džinđele bojne, kosarana moja, tada nije bilo ono, ne krpicama bojno uvibio ono, kubo, jak bi je što viklirao.
Ovo ima, da, malo, da, da to malo se napravi. Pa da sam malo napravi, šiške u tom. Urana moja, aj nije svašta ne pričala, kad sam, kad sam prvi put nešto solfa udrzala, ovaj mi brat stariji, on je mene ovako povukao za njiho, kad mi nismo čini oči ispale. Toliko mu je krivo bilo, a mama ga rahmet podržavala. Ne znam što sam ja to odredala, ova ta olala kosa ko sam bila, pa vam dolu skrovo iz pleta. Hajde, otam potam to tako bilo, ona je prepustila njemu i on bio na svoju ruku malo. Hele, nema sa kome pojed boba, Laura Matelja, i rekla sam i mami rahmetli, ja bobu volim u crnoj zemlji više nek tebe što se živa. Jer nije me nikad progonio toliko, nije mi dao, kako bi rekla, povoda nekog da bi ga mrzila, a ona, brate, bila oštra. I eto tako, i hoćemo mi u te divčane, a ti majko, taj dan, momci na voli mi to, vaško im voli. Šest puta sam ja izlazila, sve različiti momci. A mene ova Saida, koja je naš kovar s jednim oddao od Mugijskom Šiluka s mojim rođakom, a druga opet jedna što je bila, opet on sa njom je Aškovo i Kosim i taj momak, a oni jer oni bili veliki. Čekaj, to je Kasim i on je najviše adresa išao. Oh, moho! Uvoj, sredi, koliko je bilo! Nisam ti imala više mušterija nego... Ja ti volam kakvi, on je to obišao i Viku i Grbavicu. I tako... Kako to piješ, rakiju, piju, polu... Voda je sok obični, eto, bit će kahva, hajde. No, hoće kahva biti, ima i onaj Fante, ima i ovoga... Ja. Eto može Fanta, hajde. Hajde, eto daj, nisu tu. Hvala tebi. I tako, Bog te pomalo, taj da, kaže ona meni, nemoj da bi slučajno odbila ako te Kosim bude zvao i njoj taj Mehmed, ako bude zvao, da mi tu kod njeznu tetku zafrkamo, to je i tetka bila. Rekao, po što će ako reduje, oni su na poslu, druga smjena rodila u fabriki, zaposlili se. Kaže, onaj, samo ako te zovni, od moja izlazi, nemoj da bi čekala. Mi stvarno idemo odgo kroz najnarad, a ovaj moj ide. Kaže, ona mene gura, izlazi ti odmah, nemoj ti mene gledati, ja ću naći sebi društva. Ti samo izgleda ona tu tetku ko zafrkao. Rahmet je duže, tu umrla i ona onda prošle, preprošle godine tamo. Ali bila žena naučita stvarno, ali sad kao pušćenica bila. I tako da ona onaj, kada je prođe malo Bogom došao i taj njezin Mehmed i ona će izaći njema. A ona sva sretna njoj drago što smo mi tu njezinu tetku zafrkale. I ja sad kažem, taj dan šest puta sam ja izlazila Aškovac, samo jedan čeka da se skloni, drugi od moj ide. Joj, je to bilo kod nas. Jes, Boga mi, jes. To meni, i tako, pa džaba, jes, bilo je, nebo, tako je bilo, tada je. I Bog ti salame dao. Aj, bujno. Hvala ti. Kaže onaj. Izašla smo, sad imam i Aškovac, ovaj ovdje, drugi od moj ide. Ja opet izašla i drugome. Tada smo se ja imam slikali, ali nisam imala 40 kila u sebi. Ozmijem. Pa mršao, sad 15 godina, šta ću djeta, sad ja to djet. I bila sam. Moj kas. Aj, što kaže, sad to mi gonjalo me sva, nemoj pijete. I tako, hajde, potom, jes kojem došli, i brzo ću ja te jesen i za njeg idući. Znači, to je to bilo? Ja. Aj, hoćeš prije 51 godinu. I jedno, eto, prošle godine bio sad na taj pili pravilu. 72. Ja. Moj Kasne, vidiš ti kako. I ovaj kako je vrijeme proleti Kasne. Jo. Začas. I eto, Bog se vama dao, kad Boga nam da u 8. mjesecu te godine vršavna. Ošali šećer sebi ili ćeš učinjati šećer. Evo, ubacit ćemo malo. De kako? Evo, ubacit. Evo, kako može već i Kosme. Znaš šta sam primijetio, nisam ja prisustvo još tako kahve da se pravi. Čuj. Ozbiljno. Znači skinuo je sva tre prokuhala. Prokuhala je. I onda si ti ubacao gore. Jest. Znači, nevenu kahvu izmiješala. Ja. I još po šoljama. Ja. Kašku. Zato je da ne bi sve jednome ošlo gusta plava. Ja. Razdijela. Ja. Ima i ja sad 5-6 vrsta kahve. Ma ima kahve, više vrsta, to je istina. Ja, ali... Ali je najgori način pravljenja. Ja, pa eto tako, zato što ja ne mogu, ja dok sam mogla tamo, ja bi zagrijeno, pa bi umre, pa obrah metljeca, ako ona pukne, onda je kahva. Ja, ono cvrkne. Cvrkne, ja. Cvrkne. Ali ja sad ne mogu, nisam sine ni u rukama, kako sam bolnica, proljeto zbila. Ja ne mogu, nisam sposobna pravo ni u rukama, baš, pogotovo ovo je to nekako morem. Da. Spremim nam, eto, smuljam nekako, da verujem, donesem sve ovako na noge. Znaš, čuo sam onaj termin kad spominjala, kažeš, našiljio se. Našiljio, tako si rekla. Ja. I on se našiljio nešto na mene.
kako se to zove? Ja ne znam, Ura, da sam pomešao. Sad u razgovor pa rekao, hajde, prvi put nije mi jasno šta je rekao, drugi put sam razumio, a ono, kako, na šta misli? Malo je to, znaš, drugačije izgleda termin ovdje. Pa jeste. Nego gore na Tuzlanskom kantonu. Ja. Kad se neko onaj... Pa ja izražavam nečemu, ono, ja. Kad neko hoće pa hoće. Ja. Hoće pa hoće. Ja, tako da smo na Bog, tako mogu. Bilo kada smo upornost, pa se isplatila. Navadio se, bravo. I on te mene izaručio kubajagi prstenčićem, nešto kupio. Ali onaj gdje smijem pokovozat, Bog. Je bila krađa, je li svatba? Smo bili svatovi. Ipak je bilo svatba. Kako su roditelji tada? Pa dobro, reagovali su, ali eto, sad kojam zile im je sjedao, on im je sjedao, ureš tam bobra, metli sjedao. Imao brata. Puna? Ja. Aha. Imao brata bliznaca sa sobom, ono, kad god dovedala. A ti imaš bliznaca, brata? Ja. Jel živ? Eto ga toliko od prodavnice. Jel ličite? Pa ne liči. On je na oca više, ovo je na mater. Dobro. Osme, ono mogu spekati da vidi ti moraš. I eto, Bog te pomogao, treba li tako da je to onaj... Kaže mi račar, još sad kam zaručio, ne smijem ja pokovat to prsta, to krijemu ja davu jamu. Ne smijem, ubit će me. Kasme, jesu ikad ovako ašikovajući po te pendere ili drugi, ne mislim sad način na tvoj nezir. Ja. Jesu upao kad u probleme? Nisam. S drugim momcima, suparnicima. Ja. Pa dobro, bivalo je toga, ali će neko napustiti ili neko, pa znalo je bivati i tu će sinku neku nekim. Dobro, ali on nije naletio. Nije on. Nisi nigdje. Pa dobro, nije tako bio da rekli da je to. Ja, nije. I Bog se ona dao tako da je to onaj. Kada kasnije njem rekao, no šta, ja te moram razdoru. Kože, ovo što? Ne smijem, rekao, ja to pokozat, ubila me mama, on nema ni govora. Prije su jelde roditelji bili strah i trepit. Omo šta ti je bolo. Kaže onaj, pa šta ću sad, reko, zvonio se dat neka ti ne ustrao, šta hoćeš? Pa kaže, pa šta onda, pa to ništa, ako bude sudbine, uzet ćemo se, ako ne bude, ja? Nikome. Pošteno. Kaže, ništa ti nemoj vam primica, sve ja mogu dok uči. Evo, ako ćemo, a po skavu. Hvala ti. Ništa nije htjela primiti, kuke se ovo mašala. Neke, hajde. Pa kad na faka, kad ima, kad ne ima, ne ima, Boža moja. Ima, hvala. Ali, alhamdulillah, prevrnite se ovako. Još ti je ovdje onaj kasno javljeno. Pa eto, sinoć, Bogam, sinoć, djete, ali u pola devet, u devet, kako li je bila. Kasno javljeno. Tam ja ću klanjala i eto, legle smo, ova sjedla, ovdje gledali televizor. A vidi, evo sad, prošlo je 50 nešto godina kako se udala. Bilo sad moga ti zamisli da, eto, unuk, pravunuče sutra, da udaješ tako od djevojčice od 14-15 godina. Pa ne bi si ne mogla zamisliti, ali eto, sad su druga vremena. Jove? Druga su sad vremena kontra skroz. Sad kao, meni nije dalo mi se obući, nije mi dalo izaći nikuda. I mene to natiralo. Ja sam ne bi se udala. A kakva su ti bila svojim curcama? Bila sam stroga. Jesi li? Bila sam stroga, što jest, nisam dala, ne daj boja, samo sam se bojala ružna obraza da ocrne im se ona. Zato sam trubla i neka im se, hvala Bogu, jedno i danas on živi. Da je možda nisam to prepustio, evo njega, on je bio s kojim sam živili smo, hvala Bogu, i prije, ba ne mogu reći, nismo se nikad posvađali da reknem da smo volao, nismo dan ili dva, da nismo govorili. Ono krvili što bi ja, što bi reći, da ono kore krmi ko što ima i sad čujem i po stare dane ima i. To nismo. A Bog da bila priklapne sa koji svaki sam, priričiš se nešto, ali djece, za djece se tiče, to nikad mi nije rekao ni deva, ako ti danako, ja sam je odgovorila kako sam ja tila. I usmjerevala i da budu kako treba i ljudi i žena i hvala Bogu i ne stidim se danas ni za jedno. A sina, jesi li sina? Jesam i sina, jesam. Da on više nisam sina. Ja nikad ja to nisam odabirala, šta je kupova to jednom ako je ova bombona je svima. Da. Nisam nikad odabirala što mi je bio jedan jediti, nisam. I hvala Bogu, eto sad kao je fina, jedan se alhamdulillah oženio se, imaju dvije sestre, jedna mi je jetrva, a druga mi je snaha za sinom. I hvala Bogu, fino mi žive, skromno, dvoje dičice, kod dvije zlatne jabuke. Moj Ahmed, ako bude dogodne, će to upisat, kaže im adresu, 9. roze škole, mala je Mina, ne znam, nijako je 5. 6. Unuče, ne znam, unuče od sina. Od sina, ja. Mašala. Eto, kojem to od večera, od jedne je, udala se dvije čeri, ima još sinčića i ona muško, i eto, a od ove mlađe, što je srednja, od nje se udala ići i sin joj se ljeto su ženio. Bili smo sad kam u toj svadbi tamo. Pa znači, vas kad sad krenu,
Mo nema pa... Nešto bit pranina jednom praunčetu. Ima majku rođenu, da znam ko će znati što će sad očekat, ali eto. Ja, korem, ali ja ovdje nema sve ispratiti. Pa ja, on je svoje majz Mirasa udala od čire srednje i taj brat hoće sad ovu godinu, a nisam ni njoj još ušla. Nismo rad toga išli, što smo pir taj pravili, preprošle godine, pa eto, hajde, ko sad neće, kad ste vi meni si ne svi dolaš, to ću ja sad vodat tamo džabu. Ne moram ja ovdje dođu. A nije ti ni lako. Pa nije mi ni lako, dođu oni po mene, nema govora. Bilo koji zetova dogovori, jedan me odvuče, drugi da uvuče. Ništa, ja sam mogu reći sad zetovima, nemojte sad dolaš džaba, znači, ne može se uzići ni tenkom. Ne, ovo, ne moram sad da znam da ne moram. Dolazi sam skoro ovaj stari zet. Dobro, šalim se ja. Ma ja, znaju onda ne moram. Lijepo u vas, sve, samo nije posuto, možda da je posuto. Pa ja, moram da bi nešto ne bi zaledlo možda ovako. I eto, Bog te pomogao tako da ste curce bile fina, hvala Boga, to udala sa nam starija odmah u ratu, dok se malo nosmirila. I na druga, kad sam se trebala vraćat vama dole, nemoj sine, nemoj, i govorila to me zetu, nemoj, bolj, ne radiš ni ti nigdje, hoćeš je ocu reko natovat na leđa. Uzda smo mi sa brodo popakovala, bila sve u brodima mi suđe i ovako ovo, svašta ne sam ostala za kave popit. O, Bog te dao, dragi Bajram. Ovako, hađinski, dođem ta čiji zeti, unukica mi ta što se sada toho treba porota, ko Bog da ona me najprvo i na ona je najviše volila. A me zimica, ja. Ah, pa kod mene je odrasla. Nemoj nana suza, vidim ti ona, čujem ti glas, vidim ti oči. Aj popij tu kahu, jel? Pa ja. Hvala kao. I tako onaj, kada on dođeš, tam čiće otići, ona je pomozla ikravo i večerno pripremila. Kad smo pošli, hajde si ne zove mi na tetku, vidjaj djeda, mećemo sofu da se jede. Nema djeta u sobe, nema na ono, Boga mi, tetki. Pa kako neće biti, sine? Nema, Boga mi. Ja iskoću na koji za stola, ovako sve na stolu imao. U sobe, do sobe, u banju, tamo nema, i Bog je pomogao nigde. O, kože, daj djavre, kože, pa nema, i rekao, pa gotovo. Da nije ušla dole, velik, bila mi ova komšinka, ova što je sad, evo i ovde. Da nije ušla dolma, nije uopćaj u akšan, ja to ne dam u akšan da se hoda, nikuda. Kad je nastepen se tamo, onaj, moj džemper jedan bio žuja, ona njega smandarla sa sebe i samo ga bovacila da ja ne primijetila da ona obučena. I ona je, on je došao po nju, ona je lohala. O majka te ne je djete. Ovo je dolo, opet mi skočiše i njiho dvoje kad vidi da je nema, da je troži. Kože mi, zeta, je ovdje unišao dole. U mog Esmira sobu, dole bilo dva kauča i linija njegova ovako dole sviralo. Kaže, men, punica, reko, šta je? Jel u vas običaj, kaže, onaj, paradat kad se cura u dole, reko, pa jes, tako nije prstenovano prije. Ja. Evo te 100 maraka na liniji koje ona je ostavila, je, te ono, gotovo. Znači, ukrala se. O, ja, laj, znaš šta je, ne znam, še nijem nikad ništa teže bi. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.